Ioana Regen klinika je prva klinika za regenerativnu estetsku i anti-aging medicinu u regionu i mesto gde možete probati tretman limfne drenaže i uveriti se u neverovatne rezultate. Limfna drenaža je najzdravija i najefikasnija tehnika masaže koja postoji i nezamenljivi postupak i terapija koja može da se radi bukvalno svima. Što se ishrane tiče, kada radimo tretman limfne drenaže ili pak seriju, što je preporučljivo, bitno je da ne unosimo puno začinjenu ili puno slanu hranu. Nije ni zdravo, ni pametno, ani efikasno ukoliko sada mi čistimo organizam i sređujemo telo, a oni opet ubacuju sve ono što je budući toksin. Znamo da su svi toksini nagomilani u našem telu zapravo i predispozicija svih bolesti. Dakle, puno dama danas je posebno ugroženo insulinemijom ili hipotirozom, tako da ta nagomilana tečnost koja se hteli ili ne hteli stvara, jedino i najzdravije može se izbaciti upravo limfnom drenažom. A pošto se i bliži leto, ono što je naša preporuka svakako je da krenete sa tretmanima. Limfna drenaža može da bude jedan tretman, ali zaista nemamo takve klijentkinje koje dođu na jedan jedini tretman. Kažem jedan zato što se odmah vidi efekat između urađene i neurađene noge. Razlika je jako evidentna, jako primetna, prvenstveno u obimu i u boljem tonusu mišićnom. Voda se ne zadržava samo u našem telu. Višak zadržane vode i u licu, prisutan često i u rukama, naravno nogama, stomaku, ali posebno bih navela da je limfna drenaža lica nešto posebno što svako treba sebi da priušti kao tretman, bukvalno lifestyle. Znači, nakon tih pola sata dreniranja lica, mi primećujemo razliku prvo u izbačenoj vodi. Drugo, profil je neverovatno lepši, sam obim lice manji i to se još i zove skulpturalna masaža lica jer potpuno promenimo oblik. Svaka dama ili pak muškarci koji drže do sebe mogu probati. Ovo je tretman koji zaista svi treba da uvrste u stil života. Sam tok tretmana estetsko-medicinske limfne drenaže izgleda tako što pokrećemo od zglobova na nogama ka većim limfnim čvorovima na telu, kompletnu cirkulaciju, limfotok i krvotok. Ono što je jako specifično i jako dobro, zato što je pre svega i zdravo, dreniramo i debelo i tanko crevo. To je jako bitno napomenuti obzirom da puno ljudi danas pati od opstipacije. Dakle, limfna drenaža debelog i tankog crijeva pomaže u boljem tonusu stomaka. Stomak je oblikovaniji nakon prvog tretmana, nema nadutosti, a rešavamo i ovaj medicinski problem kao što je opstipacija.